Ja sam sinči radnula. Šta je bilo, radnula? E, pošla lupat nova vrata, jače, jače, jače. E, ona kasnije sam ja malo ušutila se. E, kasnije na ovaj prozor, na ovaj. I opet tako, e, ona sam njega nazvala, supruga. E, onak, opet osjeti na ovaj prozor, ona sam jednu komšiju nazvala. On je došao, njega useo, gdje ga sigurno ne znam, on će vam reći. E, kasnije na tako je kapu bila, kapa, crna kapa, od tad ništa nisam znala, upala sam nesvijest, ništa više nisam znala, zato ruke su mi bile vezane i usta. I više ništa ja nisam znala za sebe. A vi kad dolazite kuće? Vojo Sinić. Dobro. Ja sam došao, išao iz Turije, ona me nazvala prije škole, sad vam na roslinama Vi na ste prozoru. odmah krenuli kuće. Pa išao sam pješke, išao i onda ona je naišla, ona je mene nazvala, ja kažem, ona, neko mi kucao šutre, rekao, ajde, eto, i ja ću, ako stigneš, ja, i sam zamišljao da će to tako se desiti. I onda ona je uspjela i njega tu krstu nazvat. Ja, i zaboravila sam reći da me skinio, Pa skroz gola je sam skroz bila, bila i bila gaće, sam samo skroz ovako gola, vodu ja, ovdje i gaće. gaće, a ono je potpuno gola, samo grudnjaka imala na sebi. I ona, kad sam je nazvao, onda ja zovem tu krstu, rekao, krstu, ajde, kaj, ona je mene nazvala. A ima mi rekao, daj, ajde, evo mene prema Fulinci, ja sam bio vamo, došao do prvog mosta, onog tamo. Kad se pruđe vamo, ova šuma, ono igla i madrosulja. I tu sam, on je naišao s kolima, naišao, ostavio tu i on mene uzije, dok smo mi došli, dobije duku, kaj, on mene deje zove. Pa krla, ajme u gor, neće ja zvat niko, ja na telefon ne javljam se, vidim, znači, nešto je se desilo sad. On dole ostade i ja sam krenuo, rekao, ajmo krlo, ja moram ići gori. Ja dođem, otvoren prozor, provaljen, kuda ću ući, vrata izaključana iznutra, nisam imao ključa, popnim se kroz tu uđe, nju zatečim tam to što kao ona rekla kako je bila ležala, diše, a u nesvi svizane ruke i usta i potpuno gola, onda i on je došao i njemu uključavam vrata, evo vidi, rekao, i onda, on je, okej, okay, ja ću zvat policiju, on je nazvao policiju i onda i ja kasnije hitnu. I došla je hitna, obali su policija prvo došla, obala ovo svoje dvojica, pa papa i inspektor. A I čekajte, ovo onda mi što... hitna podvukla doktor i Da. to i do A nebusa. ovo što je bilo, pročitao sam na nekim Ja. portalima da je Ja. gospođa bila svezana u šumi. Nije Nije, uš. znači u Nije, kući. nije. U kući, u U hodniku, u hodniku. hodniku. Uvodnik. A neko napisao u šumi. Da. Pa Nije, možda je nije. to neko ko je to odradio, možda je napisao to isti. Neki su mediji, Pa nevažna neki mi, informacija, onda znači nevažno. to Pa je, ja možda je neko vi ste u nevažno. kući bili, dakle. Ja, U u kući, hodniku, u znači hodniku. zaključana Vrata, ja. Dobro, i jeste vidjeli Pa kad je nisam ušao, jeste ništa, samo vidjela crna kapa i gotovo. imao crnu Pa kapu. ja nabio Dobro, sam dobro. fantom, Fantom, pa ja sam da. samo oči da vidi, ja. I ništa Moram više isto nisam ostaviti. znala Pa za ja upala sebe, sam jer... u nesvijest. Ja, ako to ostavi, ne daj Bože, ja ne volio što vam kažu, kako nam kaže mrkom cigan da se to desi. Ne pitamo Dobro, jel koja se... je nacija, Da. ljudi smo, moramo živjeti. Jedni bio je rat, bilo sve. Izginulo je na sve tri strane, ja sve razumijem da je izginulo i na srpskoj, na hrvatskoj, na muslimanskoj. Ali bolje da nije to bilo, znači natjerali su nas, neko nas je zavadio, zavadi pa vlada, ali je bio. Jel se sad bojite? Pa bojim, Bojim znači, se nema. ja, sam Kao što mene je i bilo, sad mene pred se boji sve, očima, pa ja. ja. Ne Onako, gotovo. govorim ja njemu, ja ne mogu ni spavat. Kad ste se vi vratili u... Pa 2000. Rekli smo, evo, 2000. juče Petrovo, kad je ova Srpska pitala kad ste se vratili kod 2000. godine. Ja. Do danas nisam, do tad nisam imao veće. Bilo je vak nečega, ali nije niko upad ulaze u kuću provaljivo. Niste imali te Jest vrste dolazlo, problema. kucalo ti na vrata, tu jest, ali nisam vidio isto ko je, izvao sam Da. policiju, ali nismo videli nikoga ništa, a imao sam i s ovim jednim ovom je street Srbin, imao sam i on je bio otišao. On Na kažu, živce na malo. živce obolio čovjek je bio, ali sad i ono otišli su, prošli ne ni godina, oni žena, dok od djeci u dobu ne mogu sad, ni oni sami živi tu bolest. Eto, u nas ovo nije dešao, ovo je sad najgori, ovo se desi, a Bog dom A nije. je li tačna informacija da su prije 2 godine isto dvije osobe ovdje nestale, da Jes, nisu pronađene jes, nikada? ono isto ne je pronalaska, isto da su nestali, ja znam i to. A ova baka,
za njom se traga, jel? Tragao se, evo i sad, juče ja nisam već gore išao, isto u televiziji neka snimala, bilo je nešto na federalno juče, ali eto ja nisam, Edin je bio i taj neki ministar za izbjegla rasne, ali neki od Sarajeva, ali dobro. Nerin Dizdar, jeste. Neki Nezir je bio. Nerin Dizdar. Ja, Dizdar, čitao sam. Ja sam ono gledao upet u federaciju, sinu. I to nije se dešao do sad, jebi ga, nas je ovo bilo tri kuće, sad kad je živilo, ali sad nema više, i ova baba ispod nas bila, ona je otišla, čim je se ovo desilo ovoj babi. Pobjegla. Pa otišla. Otišla. Pa nije pobjegla, otišla, nije rekli i otišla. Da, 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 da. Pa i bolje da se ne desi, nešto. Da, da. Sama žena, jer smo mi kod nje, ali ne znaš ti šta može. Ona je spavao od ovu i magaz. Kad je već tu babu sad sjebao, što on kao odvukla, vidi da još se traga. Ne, u magazi kako je spavao. Pa i u magazi je tu prije neko dolazio, ja prije ovo, dok mi letio u kući, jes mi dolazio, ali ja nikoga nisam vidio. A jel vam nešto odneseno? Lupa, nije, jel vam nešto odnijelo? Samo je spavao. Jes malo spavao u magazi, dol, šperu podbaci i nekog tepka bilo starijeg. Znači, samo prespavao, ne mre, ja sam ga pratio ovakvi izju, trebao mogu spanuće. Ili pobjegne prije dok ne spane, ili dođe, ne znam ja, neko dođe. Ili možda ja se zabavim, a možda nisam dobro sve pratio i pobjegnu. A nisam ga čuo izjutra, ga i ne čuješ kad dođe. A, dola... A čekajte, nisam shvatio, dolazi, jel? Pa dolazi od dola, ima magazan. Ranije, zakučan, prije. Aha, aha. Prije, pa jedno, tri noće, do prošli, prije neko, one prošle sedmice. Da, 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 da. I dok se ovo sad nije desilo, ili je mene ispratilo, ili je skužila da ona sama udalo, cunjalo, znači udo je jedan. Evo ova inspektor priča da je tu jedan čovjek, ima kola. I ovdje tu, kada je njihovoj kolegici, i kaže tad je, a evo i sad mu kaj ne gini, bao. I sad mu ne gini, oni su kaj sumnjali na nekoga. Čusća, neki od Izora, kako neče, od tamo iz Poljica, dok neče te Izora? Ma ja, ne znam. Da. Ali kaj, to je još u Zenici, navodno, znači još nije puštao ni zatvor neki, pa su onda samo na ovoga. E, ona koša, ja juče dala tu izjavu i da ga ja poznao. I ga poznala i njega su sad uhvatili. Uopće ne, jel? Uhvaćen je. Dobro je, neđe uhvat policija, dobro je. Ja, dobro je sad. A kako ste vi ga prepoznali? Pa prepoznala sam zato što je bio tu kod te bandire, bio do pošao tove baki. A bilo ja kod te baki i krema kući. To je noć, radno bila. Noć bila, jesam je vidio. Jes mene zvala telefonom. Ja telefonom i poznala se. Odmah je pobjegla, nisam odmah izašla. Ja dok sam njega nazvala, isto. Pobjegla, sigurno. A vidila sam ga.